Za drugar Dejan Dragović odneo je pobedu u petoj sezoni realitija, dok je njegova bivša supruga osvojila drugo mesto. Kada je program završen u ranim jutarnjim časovima, svako se uputio ka svom domu. Neko ko se nalazio sa Dalilom u kolima, nije poznato ko, snimio je njen razgovor sa Husom i pustio sve to u javnost. Razgovor zvuči ovako: Dejan je pobedio, ja sam drugo mesto. Kuću sam osvojila, prvo je rekla Dalila svom ocu. Rekla mi je Marijana sve, rekla sam sad i njemu. Njegovi isto dočekali, ocu su mu odrezali nogu. Ma katastrofa, neću sad ovako preko telefona da pričam, rekla je Dalila. Na fan grupama zadruge ovaj snimak se veoma brzo proširio i izazvao brojne komentare. Mnogi misli da je reč o Filipovom ocu, da je njemu isečena noga. Šta se tačno desilo, poslušajte u snimku u opisu ovog videa.